Sup? Sup? O, nema, ne može, ne da. Čim treba da nešto ode. Neće, samo neće. Oh, damage, Draven, Tyler 1, ko je ovaj? Beže sad. Jel to Kaiman? Ja sam fan, ali onako spor sam fair. Brate, on meni to radi cijel game, samo me usporava i jebe. Kaiman, Draven main. Oh. Ajde vidimo kako će Katarina da dođe da umre. Ajde gledajte to. Samo gledajte. Citirajte me na ovome. Jesam rekao. Kuroš. Nemoj da je pomogneš. Bravo. Bravo obojici. Nije assist, nije dobio, evo. 0 kilova. Ja evo kunem. Ime. Inače, Uroš, slušamo, ja već jedno 3 minuta 4 pričam u prazno jer sam se ljutio na Discordu. Jer se ja derem, alo Ilija, što se dodozivaš? Što ne pričaš ništa? I shvatim da sam ljutovan. Znači, teški degenerik. Zapravo je fascinantno koliko si ti glup. Zapravo jeste. Znači, retko koji nadareni ljudi su kao ja. Ne, ja se takav rodim i ponosno sam na sebe. A, skoro. Volim kako Ilija best pristam ovaj game. A, volim kako mi internet umire sa ceo game. Nemoj da se dare na rad. Ej, jebem u malo. Pogođen. Ušto sam joj jebao u bujezderu. Jesi. U drugu čempionu mogu sam da bacim da vidite, ne sam da mislite. A sad se usro. Bi ma i jubi. Što? Ilija. Šta je? Klikni na Yumi. Na koga na Yumi? What the fuck, bre? Šta je? Zašto? Šta je ovo? Pobogu ti se mozak. Joj, gore, gore. Ja sam da popravim dom. Maj dom tek. Pa ima heal, pa ima, Ilija, ima, ona ima. Svijedo to? Svijedo to? Da se čekaju jednu milisekundu jer bude oko njega. A, tu, ajde, udri. Mislim da možda skočiš na njega. Super! Odlično! To mi radi ceo game, ti sve. A to si ti krive, što si ga izvukao? Ja bih se me budao. Ne znam da što Wuhan bez mane radi ovoga. Zna. I ne toliko je pojede govno. Samo će da im da zmaje sad. O, što najgore, Eko je provašio zmajte. Hvala što si to uradio! Hvala što si to uradio! Rekam ti je da! Ne, nisam! Klipa! Ja suo, gledaj, ja suo! Kjačio, šta li on tamo traži? Šta li on tamo, kako je dospo tamo? Dobar teleport. Što si teleport? Pa, na primjer, tvoju majku, kaj mene, a... Bravo, Lucijane, kretenu.